y la verdad estoy muy en mi vida. Da un video y s ním, ona se za ním líbá. Ovdě sa mnou je moja sestra Lea. Lea, dojdi. Čau svima. Da. Uglavnom si im objasnila šta snimamo danas ili nisi još? Nisam imala šta učiću da im objasniš. Ovako, u današnjem videu ljudi snimamo, ne znam kako se to zove, stvarno, ali mogu da vam objasnim ovako rečima. Ja i Teja smo ovdje spremile neke stvari. Ja sam spremila ovdje neke stvari koje će Teja pipati i mora da pogodi šta je to. A Teja je spremila njene stvari koje ću ja morati da pipam i da pogodim. I koja od nas više pogodi, dobija nešto lepo, a to je Kinder jaje! Jaje! Da. Kinder jaje će naravno ovdje da bude. Ono što prozno. Imamo jedan problem, Teja. Koji? Ja sam zaboravila da donesem ono za oči. Idem za čas da donesem, a ti mi pričaj nešto. Dude up. Šta je za oči? Da. Ljudi, moj... Evo, hoćete neku najslađu, najslađu manju lutkicu da vidite? Evo je, vidi koliko je slatka. Ona je od njenih mojim malim omiljena lutka. Ovo je jedna obučena mala lutka od boljih. Lutka zato što ona može... Evo me, vratila sam se, nisam mogla ništa bolje da nađem ljudi, osim ovog mog šala. Ništa drugo nemamo. Mama neće da nam da, da nam kupi jednu masku za spavanje, ali dobro. Evo ovako šal i tu se stavlja ovo. I Le, se sjećaš onog videa kako smo obukli moje pantalone na glavu? Da. Kao zi. Vidiš na šta? Ne vidim ništa, stvarno. Izvini. Ok, Teja, hoćemo zima za na Zoom, ko će prvi da ide? Ajde, ja bih volila. Samo da naglasim, ovo je moja kesica za dečake, a ovo je Tejna za devojčice, pošto je ljubiča, sve normalno. Ali ja sam uzela plavu zato što volim plavu. A ovo je Tejna soba, kao što možete da primenite po lutkicama, po lomu, po bojama. Oni imaju i roze boje zidova, super. Uglavnom, zimi za mizu, može? Uglavnom, snijeg je napolje. Snijeg je napolje. Da, mi poslu ćemo da izađemo i nećemo, nažalost, noći da vas snimimo. Možda snimimo. Možda, ali ja neću verujem, ja mogu da verujem da li ćemo snimimo ili ne. Ali možemo da počnemo sada ove video, pa nek krenemo. Ajde. Zima, a može li paprika? Može paprika, mama. Ajde. Paprika me makaze! To ne postoji. Jo, a ja ću početka ne znam. Ovako, znači papir imaš, kamen i makaze. Igramo u tri runde. Dobro. Papir, kamen, makaze! Jedan plan za telo. Papir, kamen, makaze! Da. Papir, kamen, makaze! Ništa? Papir, kamen, makaze! Te ja je povedala, te ja idem prva. Je! Ajde. Zatvori oči. Te ja samo jednu stvar izvlačiš. Znam. I nemaš slučajno da vidiš ovdje. Dok ja mi... Ovdje ima nešto stakleno, ja ne bi lupati više. Guši se! Nije, da buši se. Te ja rekla buši se. Čekajte, sad vidim, stani. Ti si momo. Momo? Momo je ljubi. Okej, sigurno smiješno je gledam. Ajde. A dobro. Daj, si to lipo. Daj. Ej, jel ti nemaš ništa? Čekaj, ja bih skonim. Neću. Ne volim. Dobro, ovo znači da pogodi. Šta je ovo, ima neki mali rep?
mi je inače najbolji medak. O, brate, to je moj medak kad sam ja bila mala, sam pokala na te i poštovana sam mala. Inače ovdje imam dve šnalice, to je neobično. Sada ti meni. Čekaj, re. A, čupaš me za kosu. Jel vidiš nešto? Koliko prsta imam? Koliko prsta? Ne smiješ da pipaš, što vam kaže. Pet prsta. Aha, džoka. Okej, da krem. Ne, pa ne, moj. Da čekaj, si mi da postojala, brijat. Staj. Moraš preko cijele glave meni razdraviti. Bože svete. Čekaj, kako ti se umaš? Ođeš ti tvoj povez. Možda imaš neki šal, ne možeš. Imam nešto. A... Čekaj, neki gaći ću da stavim. A, nemoj gaći. Što je gaći? Stavi, znam što da staviš. Kratke. Da. Da bude zekonja. Evo ga. I ovo stavlja na glavu, inače. A čekaj, da mi kopalo isto. I meni. Dulej, dulej, dulej. Zasmenjamo. Šta mi je s kosom? Postala sam luda. Lea je luda. Kako je skoro? Šta sam ovo skidala? Ajde. A, ja. Koliko prsta imam? Nemoj pipaš. Ne znam. Kaži koliko? Osam. Džok. Džoka da poka. Džoka da poka. Prva stvar jeste najslađa stvar koju imam. Sad ću vama da pokažem. Vidite. Aj bre da vidim. Pazi, veliko je. I stakleno. Onog meda. Koji meda? Onaj koji si kupila kod tata u Austriju. Ali koji, to nije meda. Pa onaj... Pazi, nemoj to podati. Vuk. Da. Iz prvog pokuša posjetila sam ovo najmekše. Aha, to najmekše. Evo, njega sam kupila iz Austrije, baš je sladak. Pa, ljudi, ja sam jednog pokušaja pogodila. Ok, ja imam još dosta stvari, sad sam ja najmekše. Ajde, uzim tvoj šal, stavim ga na glavu. Pitam se ko će da svoj... Znači, ja imam jedan poen i ti imaš jedan poen. Ja. Dobro. Ajde. Ja imam još četiri stvari, pošto svako nešto... Gledaj, bre! Si gotila? Koliko prste imam? Tri. Da. Svarno? Da. Mogu je. Svarni. Čekaj, šalim se, bre, imam pet prsta. Dobro. Ajde. Čekaj sad da je pokažem. Ja sam plašim. Se bre plaši. Šta je ovo? Ja znam. Ona bočica. Ona od šminke, ono. Gdje si sipala vodu. Da. A, šta bačeš, evo ljudi. Da. Sad ja te, ja stavim povez. To je tvoje gaće. Čekaj da. Koju stvar sad je dobro? Koliko prsta imam? Devet. Ba. Ajde, ustani. Spremna? Samo da im pokažem. Izvoli. Čekaj se kosu. A vrati! Osjetila sam se bockalo! Upravo si, ovo je lako. Okej. Sad ti! Sad ja. Uvijek, ja ti plašim se. Što te plašiš ti od igračka? Okej, ajde. Tako da izgledam nešto. Opa, mi. Ljudi, ako ovaj video trebam da delim na... Evo, čekaj nešto da vidim. Ako ovaj video trebam da delim na dva dela... Opri da gledam. Onda će da bude prvi i drugi deo. Ajde. Spremna? Da. Koliko prsta imam? Dva. Tri.
ti. Da vidim šta je sve gaće. Imam nešto jako lepo. Ajde. Koliko prsta imam? 9. Aha. Sve, ja, ostani. Evo ovo. Ok, spremna. 3, 4, sad. Ona je kljaštarica. Ona kad se može, ona koja ima iglu, pa ona stavlja iglu. Ne. Jeste. Jeste. A kako se to stvarno zove? Ne znam kako se stvarno zove, a zna da je ona kljaštarica. Pa onda dobiješ pola poena. Ne, pa znam li ja, ona kljaštarica koja izvadi iglu, pogodila se u mamu. Dobija pola. Pogodila sam, imam još, ja imam ljudi, 4 po 1. Pa, koliko si pogodila? Čekaj, 1, 2, 2 i po imaš. Dobro, 2 i po. I ti imaš 2 i po. Ne, koliko sam ja pogodila, gde su ti stvari? Ovo. 1, 2. Ja sam tačno 3 pogodila. Ja sam više. Ajde. Sada ću nešto. E, pa ja nemamo mnogo stvari, mogu još jedan mali za stvari da stavim, nema mnogo stvari. Pa koliko stvari još imaš? Pa sad, 1, 2, 3 stvari. Pa ja imam 2. 1, 2, 3, 4, 5. Izbroj tvoje stvari, ja ne gledam stvari. 1, 2, 3. A koliko tamo imaš? Gde?